Dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen na Top televiziji. Moja današnja gošća je jedna prelepa žena, jedno TV lice, voditeljka. A ako kažem da je vodila slagalicu dugo godina, možete da pretpostavite o kome je reč. Moja današnja gošća, Danijela Pantić-Conić. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, Slava. Hvala ti prvo što si došla u moju emisiju. A drugo, imamo jedan veliki razlog zašto si ti u mojoj emisiji. Ono što možda gledaoci nisu znali, barem ne velika većina, jeste da se ti baviš zdravom hranom i zdravim životom. I ono što možda nisu znali jeste da si ti vegan u stvari punih 15 godina, ali tako? Pa da, tako otprilike. Mislim, to je moj izbor, nekako me život navodio na tu stranu, pa sam izabrala ono što mi najviše odgovara. A onda sam počela da spremam malo te recepte, pa da vidim da li bi se to još nekome dopalo. Nije da sam te kopirala, ali bi se dopalo i to što ti radiš, pa kažem, vidi, možda i ja mogu kao Sloba. I onda sam to počela da objavljujem, ljudi su to... to čitaju i dalje čitaju. Ne, ti si sjajna stvarno u tome što radiš. Prvo, ja zaista nisam znao, ja sam tek otkrio to kada sam počeo da posećujem tvoj sajt Eva i ja, je li tako, gde objavljaš svoj magazin Eva i ja. Ali ono što je vrlo zanimljivo, ti si u stvari prvo bila vegetarijanka da bi kasnije postala veganka. Veganka, da. Sad sam tu negde na prelazu u sirove vegane. Mislim, ja slušam svoje telo pa istražujem da vidim šta mi odgovara, šta ne. I mislim, generalno, mislim da to svakom treba da uradi ili može. Ako mu odgovara da jede to što jede, to je super. I zdravije i dobro se osjeća i ima energiju. Ako ne, onda možda treba da promeni nešto u svojoj ishrani, u piću ili tako dalje, nešto što koristi. Kako pomiruješ način ishrane svog supruga Nenada sa svojim načinom? Jer on je mesožer, je li tako? Pa vidi, veoma sam tolerantna. Znači, spremaš i njemu, je li tako? Ne. Ne. Mezo ne pipaš. U frižider ne unosi meso. Ali naravno, on jede ono što želi, što mu najviše odgovara. Ja jedem ovo svoje. On veoma rado želi da proba moju hranu i sve moje što ja spremam jede. Stvarno, stvarno se dobro uklapamo. Svako je tu tolerantan prema onom drugom i naša je ono što mu odgovara i to je okej. Odlično. Ja volim kad moje gošće same hoće da naprave piće dobrodošlice. Namirnice za Danijelinu piće dobrodošlice upravo vidite sada. Dobro, videli smo namirnice, a sad možemo da pređemo na pravljenje smutija. Može. Čekaj, čekaj, ja ovde pravim sebi i tebi. I meni i gledaocima kao dobrodošlicu. Dobro, onda je ovo moj mali kutak i dobrodošao u kuhinju, pomaži mi, molim te. E, hvala lepo. Ja mogu ovo već, jel da... Može, može, super. To ćemo jednostavno ubaciti u blender. Tri banane ti trebaju, jel tako? Da. Dobro. Urme, 4-5, koliko volite slatko. Može i bez urmi, ako neko to manje voli svađe. Ja obožavam urme, pogotovo one iranske koje su onako sveže, ne one ušećerene koje mi se... To su te. Upravo su te. Imaju dosta gvožđa i stvarno daju energiju. E, za doručak, odlično. Ajde, može i ovo, može sve. Ma, može sve, može sve. Svi orašasti plodovi su apsolutno super. To je sada rogač, jel tako? Da, da, malo da dobijemo te ukus fini rogača. Dobro, a inače, oni koji su alergični na orašaste plodove, ovo je super zamena za orašaste plodove, pošto je ovo antialergično. U stvari, na ovo ne možete da budete alergični. I dugoslatko je. I preslatko je. I malo vode, ja kažem uvek dobra prečišćena voda. Dobro. Koliko nas ima, toliko ćemo i napraviti. Onda je uvek dobro kad ima malo više, izbandirati. I sad nam samo treba da stavimo senkor na smoothie opciju. I start. I evo ga, Danijelino piće, dobrodošlice, gotovo. Znaš šta nam je pokazatelj? Kad nema više onih krupnijih onako delova, nego kad je sve fino izmrvljeno, onda je to... U stvari kao neki nugat. Da, može da bude i bademi. Da. Živjela i dobrodošla još jedno. Hvala. Volite naši? Super. Možemo da probamo? Samo probaj, slobodno probaj. Ja mislim da smo spremni da pravimo neku magiju u kuhinju. Ajmo u kuhinju. Ajmo. Hvala. Danijela već stavlja svoje rukavice. Pretpostavljam da ćemo nešto vrlo zanimljivo da pravimo. Kako se zove ovaj prvi recept koji pravimo? Ovo je sirovi veganski suši. Ja kad sam to tražila, recept za sirovi veganski suši, nigde nisam mogla da nađem i onda sam se zainatila i rekla sam, ok, ja ću da ga spremim. Sad ću ja da ga napravim. I onda ću da kažem, da li je neko, i ko je rekao da nema recepta za sirovi veganski suši, kad ima? Odlično. Od čega prvo počinjemo? Možemo od paškanata. Dobro. Jel ti treba neka pomoć, nešto tu sam? Pa može, uvek, uvek. Hoćeš i ti paškanat, a ja... Evo, ja ću da seckam. Jel ti treba još jedan nož? Može. Nož stiže. Može.
Super. Evo, izvoli. Hvala. Wow, kakav nož. E, sam toku, to je baš nož za povrće koji ja obožavam. Reci mi, koliko sitno hoćeš da iseckam ovo? Može, to je dovoljno, to je okej. Onako ćemo sve ubaciti u secko. Znači, sve ovo u principu ide sada u secko. Ovo što sad sitno seckamo... Važno je da bude paškanat mlad. I ti znaš, pretpostavljam, kad ne ubodeš da je mlad, onda se to teško melje. Tako je. A ovo je baš lepi mlad. A ja ću da uzmem malo da oljuštim avokado, zato što će nam on trebati da ga ubacim unutra da bismo dobili one lepe boje. A kaži mi, koliko imamo mi vremena za spremanje recepta? Znaš šta, mi imamo nekih 15-20 minuta, tako da se slobodno opusti, možemo da spremamo. To sam htjela da ti kažem da je kod sirove hrane to velika prednost, što nema kuvanja, nema dinstanja, nema pečenja i ostalo. Za 15 minuta možeš da spremiš 3 jela. Ili sputi, slatkiš i recimo neko glavno jelo, a mi ćemo spremiti i glavno jelo, i supicu, i slatkiš. O, super. Može? Ovaj paškanat mogu sada staviti u secko. Može, ubaci sve. Tako. Ubaci sve. Sve ubacujemo. I ono što sljedeće seckamo je, pretpostavljamo, avokado isto, je li tako? Ne, njega ćemo unutra. Ovo možemo da sameljamo. Evo, možemo da sameljamo ovo, pa ćemo onda dodati to. Treba će nam malo soli. Dobro. I meljemo u našem senkoru. Odlično. Ovo je dovoljno, je li tako? Jeste. Sad ćemo malo da ubacimo, nećemo mnogo. Evo, ja pošto imam rukavice, ja sam je malo ovako, pošto nisam uzela. Malo ćemo da ubacimo da bi se... Kako si fina sa rukavicama, ja sve ovako... Lepo mi stoje, ali da? Super ti stoje. Kao predsjednik ili žena predsjednika, prvo dama. Mislim, u kuhinji smo to ti i ja, je li tako? Pa to pa normalno, moramo pokažemo kako treba. A ne ovako kao i ja. Ne, tebi to ide super. E, i sad stavljamo... Jel treba da promešamo ovo nešto, je li tako? Pa isto malo ćemo da iseskamo da bi se sve sjedinilo. Izblendamo, dobro. Da, da. Kukuruz će slepiti to sve zajedno, to nam je potrebno. Dakle, ovo me treba samo malo, je li tako? Čisto da se... E, mislim da je ovo sasvim dovoljno. Okej, a sad ćemo dodati začine, malo limuna, evo ga limun. Dobro, limun imaš. Malo soli možeš slobodno da ubaciš. Hoćeš himalajsku, hoćeš morsku, hoćeš... Himalajsku. Himalajsku, nego šta? Može ovdje i umeboši sirće ko voli, zato što je i kiselkasto i slano, ali i može i ova kombinacija sve, okej? Dobro, a gde nabavljaš sve te fantastične stvari umeboši sirće? Recimo, evo recimo ovo, gde možeš ovo da nabaviš kod nas u Beogradu? Ovo u zdravoj hrani, malo nam treba bibera. Dobro, zeleni, šareni, crni? Pa, idi zaberi ti. Šareni. Koji ti se više sviđa? Može, super. Šareni. Odlično, on mu da onako lep šmek. Ja ću dodati ipak još malo ovoga da bi se to bolje spojilo. Dobro. Znači, u stvari, kukuruz je vrlo bitan da bismo u stvari dobili homogenu masu, da bi mogla da se spoji lepo. Jeste. I daći mu malo jedan taj i slatka suku, slatko-slano, lepa kombinacija za ovo. I još malo meljemo, tako u senkoru. Još malo meljemo. I ja ću za to vreme da iseckam avokado koji ćemo da stavimo unutra. Jel koristiš avokado inače često u svojoj kuhinji ili... A vidi mi ti? U, ja ga koristim zaista, baš mnogo, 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 zbog svojih masti, zdravih, zbog nutritivnih svih vrednosti. Mislim, zato što je ono namirnica koju možeš da koristiš apsolutno u slatkim, slanim jelima, svuda, u smutijima, da je jedan kremastu strukturu. I onako prilično zasiti. E, to je super. Ali to je super, u stvari, kad kreneš na tu neku sirovu varijantu. Hoćeš ti malo krastavca da iskaš, pa da stavimo sve unutra. Ovoj krastavac u principu ne mora da se ljušti, je li tako? Dobro. Jel hoćeš na sitno, na kockice ili kako? Ne, isto ovako, na šnite, da bismo mogli da punimo mi naš suši. Ova neka dužina, je li tako? Može, odlično je. Dobro. Kažem, kad kreneš na tu neku sirovu varijantu i kad kreneš da osjećaš u stvari ukuse svog tog voća i povrća i svega toga što smo do tada stavljali raznorazne aditive i raznorazne konzervanse, tek onda u stvari shvataš koliko je naše čulo ukusa... Promenjeno. Da, upravo promenjeno zbog tih stvari koje stavljamo. Znaš šta je iskreno da se ne lažemo? Mi previše kuvamo hranu, previše je pržimo. Kuvana hrana je bljutava hrana i naravno da mora da se doda malo. Probajte, skuvajte bilo koju supu od povrća ili pa čak i meso da ispržite. Morate mu dodati i začine, morate mu dodati so. Mora mnogo toga da se doda da bi ona dobila ukus. E, a reci mi, jesi ta sirova hrana, jesi to praktikovala neki duži vremenski period? Mislim, kuvaš generalno hranu? Pa ostale su mi mahunarke koje kuvam, zato što... Dobro, to moraš prosto zbog digestivnog trakta i to. Jeste, jeste, da i volim ih, prosto volim naut, odnosno leblebiju, volim pasulj. Dobro. Grašak, evo, koristimo u nekim drugim varijantama. Te mahunarke dobre su, super su.
mesu i to nešto skuvam, nešto ne, odnosno pasulje recimo da, ali i grašak ne. Mislim da je ovo super. I to je super. A ovo ti je sasvim dovoljno, ovi listići, a? Ne treba ti više tanjen. Odlično. Dobro, možeš, evo. Dobro. Hoćemo li sad da ih... E, pa da vidimo sad taj proces. Znači, sada radimo, u stvari uvijemo suši. Da. Dobro. E, sad ćemo malo njega da stavimo, nećemo skroz do kraja. Ja moram da ti priznam, ja nikada u životu nisam uvijao suši, inače obožavam suši, stvarno. I ovo je sada u stvari prvi put da gledam kako to neko uživo radi. Znaš šta, Slobo, mislim, ni ja nisam profi. A sad ćemo da vidimo. Moram da se izvinim na početku. Ako ne uspe, nismo profi, izvinite. Ja nisam profi, ja ovo me uživam. Ja sam glumac, ja mogu uvijek da glumim, da znam. Vidi, ti imaš još jedno olakšavajuće okolnosti, ti si glumac. To je to. On samo glumi, nije on. Da. To je to. Ne, ovo, uživam u ome da radim, volim to da radim, trudim se da to bude najbolje moguće. E, ali mogu ja da pokušam da već nadevam ovo dok ti... Može, super. E, pa super. A moram da ti priznam nešto. Reci. Znaš, pošto se ti i ja duže znam, kako tebe objašnjam svojim bliskim prijateljima, po koji te ne znaju, jel? Malo više da kažem, neko, znate šta? Sloba toliko dobro sprema jela da bi se svaka žena postidela. Koliko on to lepo servira. Mislim, to se od nas nekako očekuje. Nažalost, žena. Na žene su u kuhinji, pa žene to znaju, pa njima to ide lako. Ne ide mi, ne mogu, kao Sloba ne mogu. Hvala ti puno, ali ja se nekako vodim devizom u stvari da jelo prvo treba da izgleda, da bi nam se svidelo, a onda tek čulo mirisa i onda tek čulo ukusa. Nekako, bez dobrog serviranja mi nema nekako dobrog jela. Da, da. I nevjerovatno je kako sam sebe izdresirao da recimo i sam sebi kad pravim jelo, ja ne mogu da sad kao to fljusnem u tanjer pa kao jedeš nešto. Ne, nego to mora da bude dobro servirano jer inače meni je to nejestivo ako nije dobro servirano. Ali to su već neke druge bolesti. To je već neka... Dobro, o tome nećemo javno. Nećemo javno. Ja ovo nisam nikada... Hoćeš da ti pomognem? Ajde, molim te. Izvini što guram prste u tvoj suši. Znači, kako idemo sad? Pa malo zeleno, malo. Stavljaš ovde ovako u stvari jednu liniju koja je kao... Ja tu malo ostavim, malo ću to na kraju pokvasiti. Sa vodom da bi se zalepilo. Jeste, da bi se bolje zalepilo. Ali možeš i ti ovo da uradiš isto. Za početak mi ide super. Pa da, malo da dodamo boja. Aha. I krastavce. Evo, možda još jedno. Ovo i ništa, onda samo idemo da rolamo. Hajde, hajde, možeš ti to, hajde, hajde. Ja, čekaj, ne koristiš recimo ovo za rolanje ili samo... Mogu, ali ja iskreno ovo ne znam da koristim. Onda ćemo kako znamo i kako umemo, pa sad kako ispadne. Samo ga onako malo pritisi da bude mekao i da ne ispada, jeste. E, pa nije teško. Ma nije uopšte. Vidi, ako možemo ovako, onda možemo i bez ovoga. Kako se zovu ove alge koje... Nori. Nori alge, dakle, kada kupujemo za suši, kupujemo nori alge. Inače, Slobo, alge su fenomenalne, da znaš, baš slobodno i koristi... Ja ih koristim, recimo, u salatama, koristim da... E, i ovo sve? Uspano nam je, da. Pa čekaj, fenomenalno. Dobro. Vidiš? I sad stavljamo u stvari u frižider da se to malo ohladi, da bismo mogli lakše da ih sečemo, je li tako? Ja ih ovako malo pritisnem da se zalepi i ta donja, da se ne bi odvojilo. Dobro, da. Dobro. Još jedan. I stavimo na foliju, to je ono tips and tricks, jel? Dobro. Da se ne zalepi. Odlično, reci mi šta je naš sljedeći recept? Supa od badema. Ovo ćemo staviti na 3 recimo minuta, 3 do 5 minuta, samo da bismo ga lakše isekli. Inače, ne treba da se zaleđa. Super. Gledamo namirnice. Stavio sam suši u frižider, to jest zamrzivač. E, sad mi reci šta sljedeće radimo. Hoćemo li mleko od badema? Zato što ćemo praviti supu od badema. Ok, pravimo mleko od badema. Za to nam, pretpostavljam, treba senkor. Da. Dobro. Ljudi koji kupuju mleko od badema vide, čini im se da je to mnogo komplikovano napraviti, pa onda ga kupe, a ono je jako skupo. A u stvari mi možemo da ga napravimo. Badem, 1:3 voda. Znači, ako je jedna ova badema, 3 treba da budu voda. Dobro. To je otprilike to. Za slađu varijantu možemo kada izblendiramo i dobijemo mleko. Dobro. Hoćeš ti? Hoću. Dobro, ja sam. Samo ga slobodno staviš gde želiš. E, ok. I ovo je super opcija, zato što on ima već opciju za mleko. Što je pametan. Pa, pametan senkor. Da, da. I evo ga. Dobro, mleko od badema je gotovo.
Sjajno. Pretpostavljam da ti ovo treba sada da procediš. Da. Možemo zajedno. Ili možda možeš i ti. Ajde, ja ću. Ovo sigurno ne znaš. Ovo nisam nikad radio u životu. Bravo, ju. Pazi, suši nisam nikad pravio u životu. Bravo, mleko nisam nikada. Da. Ništa, samo sipamo i procedimo. Ko želi samo da pije mleko i neku slađu varijantu, pogledaj kako se ugrejalo. Vidim ovdje da se to malo puši. Tako pravimo i toplu supicu, da. Ali njemu ništa ne smeta to što se ugreje ovo, je li tako? Ne, pa za supicu je odlično, a i ovako ne. I ko želi slađu varijantu, dodat će malo malteksa ili malo meda ili šta voli, neki zdraviji šećer i malo cimeta i dobit će odlično mlijeko. Ruke su mi čiste, da znate, opro sam ih. Ali košulja više nije. Baš mi je žao. Ali nema veze. E, ovo ćemo sačuvati zato što će nam ovo trebati za slatkiš. To je taj suvi deo badema. To ćemo ostaviti. Evo, može ovdje kad sam već to koristila. Mi ćemo sad da završimo našu supicu pa ćemo onda slatkiš. Može? Ok, može. Za supu nam je potrebno mlijeko od badema. Možeš da sipaš slobodno sve tamo. Opet sipamo senkor. Fajni začin, beli luk. Obavezno belog luka. Evo, dodat ću dva čena. Dobro. Može malo mirođice. Beli luk mirođija, fantastično. Liči na onako malo na grčku, na taciki i to. Aha. A da, evo možemo malo šargarepice, bundeve, šta već imate. Ubaci sve. Da, ubaci sve. Ovo možemo koristiti za dekoraciju i malo limunovog soka. Ko voli malo više masnije može ulje, maslinovo ulje, ali čak i nema potrebe. I badan sam ima masnoću. I to ćemo sve zajedno, da, so nam treba. Kako ti rukuješ ovim? Dobro, koja so? Rekli smo Himalajska. Može opet Himalajska, da. Pa Himalajska. Super. Dovoljno. Da, ti znaš bolje. E, da, možemo i malo graška. Recimo... Može šaka, super. Jedna šaka je dovoljno. Da, dovoljno, ostalo ćemo da malo ukrasimo, da imamo različite boje u supici, imamo nešto čvrsto i to je to. I to je to. I izblendiramo na funkciju supa. Sve zajedno. Supa? Ima i supa. Opa, da, ima i supa. Ovo je bilo sasvim dovoljno, znači nekih minut, recimo, da se napravi jedna kremasta struktura. Da. I ćemo da... Supa je gotova, što će reći, možemo i da je serviramo. Može. Lepo miriše ovaj beli luk koji si stavila. Da, on mu baš onako da šmek. Nemojte ga izbacivati, baš da šmek. Neobično mi je kombinacija namirnica, u stvari badem i beli luk. Vidjet ćeš da je super. Evo, ja ću malo ovako da ukrasimo i da imamo čisto nešto drugačiju strukturu u supi, da ne bude baš bujon. Da, i čak je lepo fino onako zagrejana, to nije hladna supa, zato što se zagrejala od blendera, sasvim dovoljno onako da bude prijatna. Evo, ja ću još malo ovoga. Malo mirođije. Ovo mi je jedan od omiljenih začina mirođija. Evo ga. Jest, odlično. Uf, kako miriše. Jel može ovako? Jel ovo dovoljno? Savršeno. Odlično, naša supa je gotova. A mi prelazimo na rubriku Da li ste znali? Danijela, znači slatkiš je na redu. Ja predlažem da pulpu od badema, koju smo pravili badema u mleku, iskoristimo, da je ne bacamo i da dobijemo slatkiš. Ja, to mi se mnogo sviđa. Ja sam mislio da ćeš da baciš, a u stvari koristiš sve. Sve. Dakle, ništa se ne baca. Treba će nam samo dve posude za serviranje, da serviramo to tebi meni. A ja ću, evo za početak, da ubacim bananu sa rogačem, kakaom, šta imate. Odlično, reci mi da li treba da ti sečem jabuke. Može, super. I jabuku i pomoranđu na male kockice. Kockice, jel to ide isto u senk? Slatkiš. To ide kao, ne ide u secku, jel tako? Ne ide, ne ide. Ovo ide ovde. Ko želi može da doda malo, recimo, ili nekog zaslađivača koji imate. Mada ovde nema potrebe sad da dodajemo zato što je banana slatka. Dodat ćemo malo samo... Šta koristiš od zaslađivača? Ja recimo agavu sirup obožavam i stavljam svuda. I recimo mnogo mi je slađi i lepši od javorovog sirupa koji je nešto u ekspanziji sad kod nas ovih posljednjih godina. I to ona uopšte nije skupa, recimo 250 ml možda se nađe za nekih 350 dinara. Traje ti onako baš prilično traje. Prilično slatka. Mogu malo sad ovdje izblendiram? Samo izvoli. Odnosno da iseskam mutim. Da bismo dobili jedan... Gušći deo. Ovo je podloga. Od ovoga ćemo da krenemo. E sad ko recimo voli tiramisu, može da doda malo kafe. Umesto ja sam dodala kakao, može rogač, može kafa, šta god želite. I onda to ispada u stvari zdrava varijanta tiramisua. Da, zdravija varijanta. Isto kao što je kafa od lešnika i rogača, zdravija varijanta kafe.
Tako, imamo sa zdraviju varijantu slatkiša ili tiramisua. Mada ovaj tiramisu na italijanskom znači podigni me to kao posle ručka, malo da me nešto probudi, razbudi. Da, da, da. Razbudi me. E, ovo ćemo da sipamo u neke posude sad. Dobro. Samo da uzmem dve. I pomorandža takođe ide na kockice. Isto, da, da. I ovo je prvi sloj. Znači, prvo sipamo ovo kao podlogu da bismo dobili jedan puding. E, sad ćemo svoje voće da umešamo u onu pulpu od badema koja nam je ostala. Da dobijemo gustinu i težinu, da dobijemo malo orašastih plodova, odnosno proteina. Da bismo, ako ovo slučajno nismo stigli da doručkujemo, pa jedemo možda ovo jer nam je ostalo od prethodne večeri kao slatkiš. Danas duže drži sitim, pošto to orašasti plodovi rade, a da imaju proteina, voće se brzo vari, to je energija. Ovo mi super izgleda za klince, recimo, i verovatno tvoji dečki će u stvari najviše voli ovo, praviš mi sigurno. Da, da, Igi to obožava. Ali ne znam koliko deca vole u stvari sam avokado. On jede, on jede, da, da. Nema problem. To je bila recimo prva voćka koju sam mu davala, avokado i banana. Ćemo da ubacimo sve. Samo izvoli. To je bilo prvo što je on probao da jede i što je jeo banana, naravno uvek ona je slatka. Avokado generalno, mislim, malo je jači i malo je masniji, pa nekad nije loše možda razblažiti ga jednom bananom. E, ovo se sad sve zajedno pomeša. Super. Malo badema, malo voća, malo šećera. Sjajno. Znači ti sad serviraš u stvari naš slatkiš, je li tako? Da. A ja predlažem da izvadim naš suši iz frižidera i da ga serviramo na pravi način. Može? Može, može. Bravo. Nadam se da se dovoljno steglo u zamrzivaču, da možemo da ga serviramo. Pazi, nisam baš najvičniji u ovome, ali znam da treba da imate jako oštar nož da bi ovo uspelo. Bravo. I da bi suši imao u stvari lep oblik. Lep oblik. E, ovo je okay. Prvi se, pretpostavljam, baca je, zato što ne može baš da ima najbolji oblik. Ti ide dobro. Ma ide fenomenalno, samo što ovaj presek je potpuno genijalan. Znači, mi nismo u stvari natopili vodom ove nori alge, što se inače radi, pretpostavljam, kada se pravi suši, ali opet trik, stavite ga u frižider, to je zamrzivač, na 10 minuta i moći ćete da ga isečete ovako lepo, zato što će pokupiti dovoljno vlažnosti iz zamrzivača. I lepo će se stegnuti, da. Jest. Dok mi sad ovo lepo serviramo, ja predlažem da pogledate i današnji savet dana. Današnji savet dana je kako da održite vaše citruse svežim. Ono što prvo treba da uradite jeste da uzmete novinsku hartiju i da svaki citrus ponaosob zamotate u novinsku hartiju. Baš ovako, kao što ja sad radim, sa limetom i sa limunom. Zatim, sve citruse stavite u plastičnu kesu, dobro zatvorite i stavite u frižider. Daniela, znaš šta, mi smo pričali o dekoraciji jela, a pogledaj šta si napravila. Pogledaj šta si napravila. I kako ovo izgleda, ovo je neverovatno. Postoji neka pravila kako jedemo ova jela, je li tako? Da, voće bi uvijek trebalo jesti pre ostale hrane, pre povrće i sve ostale hrane i ostaviti malo vremena da se to svari, zato što se ovo brzo vari. Pa onda ona spora hrana stigne brzo, odnosno brza stigne sporu, tako da nije dobro jesti zajedno. Ja sam već navalio brzo, ne želim ništa sporo. Sjajno. Sjajno. Se dopada? Ja sam već postao verovatno dosadan gledalcima, pošto stalno vičem sjajno, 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 ali ovo je stvarno sjajno. Hvala ti. Ovo je super, a sljedeće što probamo je supa, tako? Supa, može. Baš me zanima da li će ti se ovo dopasti. Ajde da vidim se, ovo mi u stvari najviše zanima. Vrlo, vrlo zanimljiva varijanta. I ovaj... Kremasta je potpuno povrtna. Baš dobra. Aparat za mleko je odličan. Reci mi samo, Kuhinje Cveta festival, to znam da praviš. Interesuje me nešto malo o tome da mi kažeš. Ja se nadam da će doći, da će nam biti gost. Hoću, kad je? 20. i 21. april. Ulaz je otvoren za sve, svi koji žele da probaju nešto novo, da se lepo hrane, možda nešto novo da nauče, pošto ćemo imati interesantne radionice. Recimo, radionica indonežanske hrane. Jedva čekam. Učit ćemo da spremamo indijsku hranu. A možda će doći, hvala, možda će doći još nekoliko drugih ambasada koje će predstaviti svoja jela. Znači, 20. i 21. april, petak i subota.
Biće raznih začina, izlagača, meda, svega i svačega. Znači gastrodoživljaj. Jedan gastrodoživljaj. Znaš šta, Mr. Kitchen ne može to da propusti. Hvala ti. Evo, izvoli da vidimo kako si spremila to sve. Ovdje ću te ja pratiti. Da vidim kako si koristio ovo. Ovo si malo uzeo ovako, jel? Pa si onda to stavio tu. Samo pazi, prilično ljuto. Odlično. Dok mi uživamo, vi se spremite za sljedeću epizodu emisije Mr. Kitchen koja vas očekuje već sutra na Top kanalu. Savršeno ispečeni pileći kroketi u umaku od mladog luka. A za desert, današnji zdravi tiramisu.